The Villager je jedna od najstrašnijih Minecraft urbanih legendi i kako ljudi govore, taj The Villager je samo zlo i želi da ubije celo selo u kome se on nalazi, sve iron goleme, pa čak i samog igrača. Da biste ga prizvali morate da uradite ritual, a ja sam odlučio da danas uradim taj ritual i da vidim šta će mi se desiti nakon 100 dana. Šta on hoće raditi? I evo nas. Stvorili smo se u Minecraftu i u ovom ukletom svetu i vreme je, kao i uvek, da napravimo neke alate i tamo vidim neku građevinu koju ćemo da istražimo nakon što napravimo sve kamene alate. I da, moramo selo isto odmah da potražimo. Brzo sam skupio kamen, cobblestone i napravio kamene alate. U, odlično, cool, odmah tu. Inače da, nemamo sad nikakve brige što se tiče tog The Villagera kog ćemo da prizovemo, jer moramo da dođemo do sela prvo i da napravimo totem koji će da prizove tog Villagera i nakon toga će da bude jako interesantno. U, fishing rod i puno kola, odlično, dobre stvari, nisu nešto posebno, ali okay. Zatim sam krenuo da istražujem i da tražim to selo gde mogu da prizovem Villagera i naravno našao sam. Oh, odlično, evo konačno tog sela, odlično, baš mi je drago da sam ga našao i odmah ovde i jedna velika rupa. I tamo ima iron, odlično, mogu da kopam tu. Nego, ajde da vidimo da li ima blacksmith ovde. Apsolutno ništa nisam našao u ovom selu i odmah sam legao da spavam. Drugog dana sam uzeo jednu villagerovu kuću i napravio je mojom kućom. Stavio sam da se peče meso i otišao sam da kopam. Jer sam trebao da pronađem što pre sve materijale za taj ritual koji priziva The Villagera. Okej, za početak ću ovu malu pećinu da istražim. I da, u toj pećini ništa nisam našao, zato sam odlučio da krenem da kopam na dole. Jer sam vidio da tamo ima baš dobrog luta. Lele, koliko je ovo velika pećina i odmah je tu moj prvi creeper. Ajde da ga ubijemo. Neću da pukne, nego će da... pukne, nema veze. Evo ga ovde i iron, odlično. Vreme je sada da rudarimo i da nalazimo baš dobre stvari. I naravno dobro da se opremimo za tog The Villager. O, čao endermeni, šta ćete vi toliko ovde? Vratio sam se kući nakon dugog rudarenja, napravio još jednu pećnicu i stavio da se prerađuje sa iron koji sam iskopao. Zatim sam malo istraživao ovo selo, gledao da li mogu nešto čudno da pronađem. I to sam radio do kraja tog drugog dana. Taman mi se sav iron ispekao. Trećeg dana sam napravio ceo iron armor i sve iron alate i mač. Također sam krenuo da se tradujem i sa villagerima jer su mi trebali baš puno emeralda. I tako sam celog trećeg dana kopao i istraživao ovu veliku pećinu. Pronašao sam čak i mineshaft. Okej, ajde da vidimo da li možemo ovde nešto čudno da pronađemo. To, redstone će da mi bude baš potreban zbog onog rituala, jer znam da trebam da napravim neki redstone blok. Također uzet ću i ovaj string, jer mogu da napravim jedan bow dobar. Oh, našao sam konačno i neki spawner, odlično. I šti, golden apple, odlično. I string još, odlično. Sve to super. I ovdje što ima bucket, name tag, okej. Lepe stvari, bones, okej. Može, sve može. Četvrtog dana sam se također zadržao u tom mineu, u tom mineshaftu. Kopao sam dosta ruda i naravno tražio sam dijamante. Ja sam se iskreno skroz izgubio, bukvalno nemam pojma gde sam. Valjda ću moći da nađem izlaz odavde. Mislim, morat ću da nađem izlaz, kako tako. Da? Kao da sam video ovde nešto. Ovde je skeleton. Čuo sam grom i nešto se desilo. Nešto se definitivno desilo ovde. A ja stvarno ne znam šta. Nešto sam video.
I boga mi, bio je jako glasan zvuk, tako da ne znam šta je to bilo, valjda nije bio Devillager, ne bi trebao da bude još uvek Devillager ovde, u ovom svetu. Barem ja mislim da ne bi trebao da bude još uvek tu, ali sve više mislim da jeste. Šta se to čuje, brate? Nakon nekog vremena sam konačno pronašao svoje prve dijamante. Samo da nije lava ispod njih. Dobre, i to nije samo jedan, dobro je, barem dva. Dobro, može, dva komada, nije loše. Vratio sam se nazad kući i odmah sam legao da prespavam. Mislim da imam krevet, naravno, u svojoj kući, ali naravno nisam imao, nego sam prespavao u kući od villagera ponovo. Okej, sada je peti dan i vreme je konačno da sakupljamo stvari, da napravimo taj totem. Prvo što nam je potrebno je klej, da bi napravili crvenu terakotu. E sada, to možemo da pronađemo u vodi, tako da vreme je da tražimo klej. Zatim sam se vratio nazad kući, stavio sam da se prerađuje klej u pećnici i nastavio sam da pravim sve potrebne stvari za taj ritual. Ipak nisam trebao da stavim klej u pećnicu, nego samo ovako da napravim block of clay. Okej. I sada moram malo više da napravim da bi mogu da napravim crveni koji meni treba. Mogu sa redstonom? Ne mogu. Dobro, pa sam uzeo biljku. Zašto ne mogu? Aha, sad sam pogledao recept. Sada moram ovaj block of clay da stavim ovde i nakon toga mogu da mu dodam boju. Okej. Šestog dana sam uradio i svoj zadnji trade sa villagerom i imao sam dovoljno emeralda da napravim emerald blok koji je bio potreban za taj totem. To je to, imamo ga. I sada moramo crvenu terakotu da napravimo, stavit ćemo crvenu ovde, imamo red terakota. Redstone imamo, redstone torčeve imamo, treba mi plenkovi. I da, naravno, crvena vuna, to je to. Sad je vreme da napravimo ovaj totem. Našao sam zatim mesto gde ću da napravim taj totem i krenuo sam sa gradnjom. Okej, to je to, jedan deo je završen. Sad mi treba dva ova bloka crvene terakote, zatim emerald i crvena vuna ovde. Također, ovde mi treba redstone baklje i sad ceo ovaj totem da okružim sa redstone. I još malo i završili smo. Još ovde treba da stavimo redstone i totem je završen. Ajmo, 3, 2, 1, sad. To je to. Sve je u redu. E, sada, kako bi znali da je on ovde, treba će ovaj emerald blok da se promeni, da bude crvena terakota ili šta već. Tako je barem pisalo u toj priči o tom Devillageru, sad pojma nemam da li je to istina. Ali da, kako god, vidjet ćemo. Evo sad će još malo da se završi. Šta? Jel ste vidjeli ovo? Šta se tu desilo? Vidio sam kako se jedan villager teleportovao. Jel to... Šta? Šta je ovo? Šta je, kopiđavo, ovo? Jel to taj villager? Jel to taj villager? Jel si ti taj villager? Da. To je taj villager. Ubio je villagere. Obične villagere. Ovo je de villager. Šta pričam? Ne znam ni šta pričam više. Samo idem da pre... Spavam. Lele, šta se dešava sada? Izgleda da je ovaj ritual definitivno radio. Ne znam. Sad će da dođe mrak, tako da samo ću da prespavam. Ne želim više tamo da se približavam. Jer nešto se definitivno dešava. Ništa, idem brzo odmah da prespavam. Ovaj dan je završen, gotovo je. Sljedeći je sedmi i vreme je da vidimo šta se tamo desilo. Jao, ja nemam krevet ovde. Jao, ja opet moram da prespavam kod villagera. Brzo. Jao, više nema villagera u ovom selu, ili? Stigao je i sedmi dan i ja sam odmah otišao do onog mesta gde sam video tog de villagera. I video sam da su svi villageri
potpuno normalni i da je sve u redu. Čekaj, nemoguće da je sve u redu sada. Možda je neki od ovih villagera taj de villager koji je... Vidio sam da je ubio neke villagere. I vidite da je Iron Golem povređen. Pogledajte, Iron Golem je povređen, sad ću da ga nahilujem. Vidite kako je oštećen. To je to. E, sad sam ga nahilovao. Valjda će sad da bude još jači. Nego, to je uradio onaj The Villager, definitivno. Znači, on se skriva ovde negde, siguran sam u to. Samo ja moram da ga pronađem. Zatim sam celog sedmog dana sakupljao drva, cobblestone i sve potrebne materijale kako bi konačno napravio svoju kuću i kako više ne bi morao da se krijem u kući od villagera. Zatim sam od osmog pa sve do 11. dana gradio tu svoju kuću, baš sam se trudio da izgleda dobro, ali na kraju nije ispala nešto posebno. Gradio sam i bolje kuće, ali nema veze, poslužit će kuća ko kuća. Nadam se da će ove stepenice malo lepše da napravim, jer nikad sa stepenicama nisam znao lepo. Ali ajde, ovog puta ćemo da napravimo lepe stepenice, ne znam da li je 1, 2, 3, 4... 1, 2, 3, 4, tačno na sredini smo napravili ove stepenice. Okej, bit će ovo lepa kuća. Evo nas u 12. danu i trenutno postavljam svetla u ovom mom podrumu i spremite se da vidite kuću. To je ta kuća u koju ćemo mi da provedemo ovih 100 dana. Okej, nije nešto, moram još enterijer da napravim da bude lep, malo ovde svetlo da postavim. Na sve strane treba svetlo, to je to. Ovde ispred takođe, i sada sam planirao da idem da napravim makaze i da uzem ovo lišće sa ovih drveća i onda da ga dodam tu negde kao da ga da ukrasim ovu moju kuću. Ipak više volim da bude lepa i da treba mi još dosta drva da napunim ovaj podrum sa čestovima. I ovo da mi bude kao taj storage room ili storage podrum. I za sada... Dok sam gradio, ništa se nije dešavalo, nisam naišao nigde na ovog The Villagera. Villageri su u redu, sve je u redu koliko mi se čini, onaj totem je u redu. Tako da da, sada ću to da uradim u ovom danu i da vidimo šta će kasnije da se desi. 13. dana sam malo uređivao enterijer kuće, malo sam cepao drva, uređivao takođe, još enterijer, ceo dan sam samo to radio. Ni na šta čudno nisam naišao. I to je to od 13. dana. Pa mogu da kažem da je sada mnogo lepši enterijer. Malo sam dodao neke detalje i stvarno je mnogo lepši. I sada sam planirao ovde da stavim ovako malo crafting table. Napravio sam ovde pećnice. Fali mi jedna, moram po cobblestone. To je to, i ovde još dva crafting table-a i to je to od kuhinje. Možda da dodam nešto ovako, kao prilaz, ili nemam pojma. Pa da, može ovako, nije loše. Možda ću da dodam kao neki ovde sto. Ovako nešto. Pojma nemam, valjda ovako okej. Kao da ulazim u kuhinju ili nešto tako. Čak se ovde podudara, tako da, da, sigurno ću ovako da uradim. To je to, ovo će bude kuhinja, ili šta već. Da, i ovde će ovi stubovi. Ovo, šta je ovo? Eto ga, tako, ovde, ovako je lepo. Ovde ću da dodam možda neko staklo ili nešto, pojma nemam za sada, me stvarno mrzi to da uradim, tako da idem da cepam drva. 15. dana sam završavao ceo storage room i konačno, posle celog dana, sam uspeo da ga napravim. Čak sam i kasnije sortirao sve iteme. Ali 16. dana se desilo nešto jako užasno. Malo mi je onaj villager čudan. Oh! Jel ste videli ovo? Da li ste videli ovo? Nestao je negde. To je The Villager bio. Bukvalno je na sekundu se pojavio i samo nestao. Moram da istražim ovo odmah. Jel tu negde... Taj ukleti Villager...
Zašto svi villageri beže? Da li se pretvori u nekog od njih? A izgleda da ga nema. Ja ne mogu da verujem koliko je ovo jezivo. Vidjeli smo ga zajedno sada, vidjeli smo ga. Tu je. Može se zašto su se svi okupili ovde? Zašto se svi villageri okupljaju ovde? Gledajte, svi dolaze ovuda. Neko od njih je de-villager, definitivno. Neko od njih je sigurno de-villager. Ali ja to moram da saznam. Moram da saznam ko je od njih. Sve od 17. pa sve do 20. dana sam kopao, majnovao, tražio rude, tražio dijamante i hteo sam da napravim čak i Nether portal kako bi nakon toga otišao u Nether i hteo sam da što pre pobedim tog Ender zmaja kako bi mogao lepo da se borim protiv de-villagera. Ajde, koliko ovdje ima mobova, ima još puno ruda, ali nema nigde dijamanata. Za divno čudo, lele, za malo da me digne u vazduh ovaj creeper. Ja čujem oluju napolje. Nema veze što je oluja, ja ću ovdje da sedim i da... Možda se čak nešto loše dešava u villageu. Nema veze, sad ja ne mogu ništa. Ja hoću sad samo da rudarim i da tražim rude. To je to. Lele, ali boga mi se čuje baš puno ova grmljavina napolju. Gromovi udaraju. Koliko vidim, ovdje je neki mineshaft. Ovo će bude jezivo. Ako budem pronašao ovdje onog villagera, ja ne znam. Bukvalno ću odmah da ugasim Minecraft. O, dijamanti, dobre! I to dosta dijamanata, lele, odlično, imao sam dosta sreće. O, još dijamanata! Lele, ja ću ovdje da se obogatim sa dijamantima. Gledajte koliko dijamanata sam pronašao, ovo je nenormalno. Lele, upao sam u rupu. Pa da, samo nek se stvaraju ovi dijamanti, ovo je nenormalno. 21. dana sam i dalje istraživao i naišao sam na nešto jako jezivo. Jušto je ovo strašno, pogledajte kako ovo izgleda. Koliko je ovo visoko, ovo je nenormalno, ček i ovdje ima bolji izlaz. Gledajte, sve je ovdje izgorelo. Sve gori polako i tamo je neka vatra koja neće prestane da gori nikako. Nemam pojma. Ne vidim dobro, je li ono zombi ili zombi villager? Ček, idem da se približim. Tome. Ne vidim da li je... Čekaj bre, to je villager. To je villager? Šta će villager ovdje? Je li ovo neko napušteno selo ili... Jo, to je onaj de villager! Ne. Zatrpaj ovo sve, beži odavde. Samo da ne nađe neki ulaz ovdje. Nemam pojma gdje idem. Bukvalno nemam pojma gdje idem. Zablokirao sam samog sebe. Okej. Lele, ala sam se prepao. Lele, nisam ovo očekivao. Evo, ovo je znak da treba da se vratim kući. Dosta je bilo ovog kopanja. Imam baš dosta stvari i nema potrebe više da kopam. Ali, mnogo sam znatiželjan. Hoću da vidim da li i dalje tu ostao. Jaoj. Zašto ovo radim, ne trebam ovo da radim, ne znam gdje trebam da idem sada, bukvalno nemam pojma, ja sam se skroz izgubio. Skroz sam se izgubio. 22. dana sam se konačno vratio kući i bila je noć, tako da sam odmah otišao do villagera i prespavao, jer kod sebe nisam imao krevet. Samo da ne bude tu neki villager. Jao, promenio se ono... Onaj totem se promenio, odmah ćemo ujutru. Villageru, šta radiš tu napolju, spavaj, gdje ima neki krevet ovdje? Jao, brzo, moram da prespavam, brzo. Poslije idemo do tog totema. Villageru, izvini, ali moram da prespavam, izvini stvarno. Društvo, nešto se dešava, i to definitivno nešto... O, nešto jezivo, da. Tačno sam hteo ovog dana da proverim ovaj... Totem, da vidim šta nije u redu sa njim. I pogledajte šta nije u redu sa njim. Grom udara direkt u njega. Jel moguće ovo, direkt u njega udara grom? I vidite, promenio se onaj emerald blok. Promenio se. Što znači da je de-villager definitivno u ovom svetu. Šta da radim ja sad sa ovim? Ne znam, plašim se da skinem bilo šta sa ovog...
sa ovog totema, ne znam, nek nastavi ovo da udara. Ja bukvalno ne znam šta mogu da uradim. Villager, običan je to, dobro. Šta je bre ovo? Neka krv je bila tu. Video sam neku krv. Ovde, idi bre, ovde je bila neka krv. Villageri, šta se dešava ovo? Moram da sedim ovde i dalje. Ne, ovaj dan nek bude ovakav. Samo ću da sedim ovde i da vidim šta će da se dešava. Munja koja je udarala u taj totem je konačno prestala kada je pala noć. Nisam siguran, ali ja mislim da The Villager definitivno to radi. Borio sam se malo sa zombijima i onda sam legao da spavam. 24. i 25. dana sam lovio, skupljao hranu jer nisam uopšte imao više ništa kod sebe. Zatim sam otišao u rudnik. Naravno, dok sam tražio rude, iskopao sam dosta obsidijana i planirao sam da napravim jednu veliku građevinu za Nether portal. Okej, ovdje će da bude ta građevina, malo sam napravio ovaj pod, sad pojma nemam kako još šta da napravim, napravit ću nešto ovako veliko i onda na sredini će da bude taj Nether portal. Ali ko zna koliko će dugo da mi treba. Čuje se nešto? Šta se to čuje ovdje nešto? Tačno sam znao da je ovdje skeleton, tačno sam znao. Lele, koliko skeleton ovdje može da bude farma? Šalim se, ne može. Stavit ću ovdje odmah svetlo da se ne stvaraju. I idemo sada spavamo u ovom mom novom krevetu. Okej, ja mislim da su ovi stubovi ovakvi baš lepi. Sada da centriramo ovdje i da napravimo 4 stuba ovakva. I pojma nemam šta ćemo još da dodamo. Za sad ovi stubovi su lepi. Nadam se da će ostatak ove građevine da bude lepo. Pa okej je ovako, ja mislim. Ne znam, ja apsolutno nemam pojma šta pravim, ali slaže se uz kuću, tako da nastavit ću ovaj dizajn da pravim i možda ovo da... U stvari ne, ovo je ovako okej. Ništa, ajde sa ove strane još da popravimo ovo. Mislim da napravimo. I konačno smo završili. Sada je vreme da idemo po obsidijan i da napravimo Nether portal. Tamo mi se ispeklo i ovo meso, stavit ću još i ajde da napravimo konačno Nether portal. I ja mislim da neće da bude baš centriran dobro, ali bit će veći. Bit će veći, da. To je to. I sad još ovdje i evo ga. Malo je veći, ali nema veze. I to je to. Radi Nether portal. Izgleda lepo. Lepo izgleda. I imam još 4 obsidijana taman za enchanting table koji... Ne znam gdje ću da stavim, verovatno ovdje. Nastavak dana sam proveo tako što sam stavio da se prerađuje gold, jer će da mi treba u netheru kako bi mogao da se tradujem sa piglenima. I to je to, imamo dovoljno golda da se tradujemo. Idemo sada konačno u nether. Sve u redu ovdje, idemo odmah u nether. Lele, koji spawn, lele, gdje smo se mi to stvorili? Okej, ajde da vidimo što ima ovdje. Lele, koliko ovih... Nisu pigleni, evo su pigleni. Ajde odmah da probamo da se tradujemo sa njima. Dođite ovdje, dođite ovdje, iskopaj. Odakle ova? Jao, sve će da ih pobije. Jel ste vidjeli ovo? Jel ovo moguće? Ova lava nas je sve za malo pobila. Ne znam da li je to uradio da je villager ili nešto, ali nešto se čudno tu desilo. Možda, nemam pojma, pojma nemam šta se desilo. Dobre, prvi Ender Pearl si, konačno. Ajde, moramo još da čekamo. 5 dana sam ja tumarao netherom, tražio fortress. Tradeovao sam se sa pillagerima, skupljao XP tako što sam rudario kvarc. Sve dok nisam stigao do 30. levela i sve dok nisam stigao konačno do fortress. Oh, konačno da sam naišao na fortress. E, sada moram da budem pažljiv i da se popnem skroz do gore. Ajde, polako ćemo to da uradimo i da ubijemo te blazove i možemo da bežimo odavde. Neću da pokušam da pronađem one glave od videra zato što nemam uopšte looting mač. To ću kasnije da uradim. To je to, konačno fortress. Tu su i blazovi i videri, ništa, ajde polako da ih sve bijemo. I to je to, to je blaze spawner. E, sad možemo lepo da farmujemo onaj blaze rod. E, to je to, imamo sad i blaze rodove. Ali... Treba će nam malo više.
To je to od ovoga, a sada je vreme da odemo do podzemlja i da tražimo netherite. Na to sam skroz zaboravio. Tako da vidimo se kad pronađem netherite i onda tek možemo da krenemo kući. Ko zna koliko će to da potraje, ali nema veze. I tako sam krenuo da kopam i onda se ovo desilo. Lele, evo ga odmah netherite. Odlično. Još puno ovih blokova moram da nađem. Jao, barem još 30. Nemam pojma koliko tačno. To je to, naš prvi netherite. Sada ćemo da idemo još dublje i da nastavimo da tražimo. I tako sam od 35. dana pa sve do 39. sakupljao netherite. I napokon sam uspio da se vratim kući, nakon 4 dana provedena u netheru. Sada je konačno vreme da stavimo ovaj netherite da se prerađuje i da ostavimo sve ove moje stvari da razvrstam u chestove. Ostavit ćemo blaze, rod i ender pearl, to ćemo za kasnije da ostavimo. I vreme je da sada napravimo enchanting table. To imamo enchanting table. Sada je vreme da napravimo prostoriju. Gdje ćemo da enchantujemo sve ove stvari? Celog 40. dana i cele 40. noći sam gradio ovu tvrđavinu gdje ću ostavim enchanting table. I zapravo mi je dobro išlo. Imao sam dosta materijala kod sebe, tako da materijal nije bio uopšte problem. Samo sam gradio i ovo je krajnji rezultat. Okej, dobro izgleda, nije loše. Moglo je to i bolje, ali nema veze. Kako je, dobro je, od koga je, dobro je, tačnije. Sada mi fale knjige i to dosta knjiga, tako da vreme da idem u potragu za kravama i da idem u potragu za sugar caneom, jer mi fali baš dosta tih materijala. Tako da vidimo se kad sve to pronađem. I da, trebalo mi je naravno jako dugo da pronađem sve te materijale, tako da zadržao sam se u ovoj potrazi 2 dana, tačno. Okej, 31 knjiga, valjda je to dovoljno. Ajde da vidimo koliko ćemo da dobijemo ovih bookshelova. 10 bookshelova. Nadam se da je to dobro. Ja moram i smithing table da napravim. To je to, i smithing table imamo. Ajde da vidimo. Čekaj, zaboravio sam enchanting table. I stigla je noć, pa da. Nema veze, ajde mi na brzinu da stavimo sve ovo što nam je potrebno. Brzo moramo da stavimo enchanting table. Neće da bude na sredini, kao i obično, pa da. Nema veze, nek bude ovdje. I sada da ga okružimo, valjda. O ne, nisam trebao ovako, o ne. Okej, valjda će da dobije barem malo levela. Šta bre, 8 levela? 14. Lele, koliko meni još treba ovoga. Jao, koliko meni još treba ovoga. Nema veze, ovdje ćemo da stavimo smithing table. I sljedećeg dana ću da sakupim još ovog sugar cane-a, samo pojma nemam gdje. Moram pod hitno da napravim neku farmu sugar cane-a sljedeći put kad budem ovo radio. Ovo je čisto nemoguće, ne mogu da verujem. Ja sam trebao ovdje da ga stavim, sada ću da imam više levela. Pa da! Ja nisam trebao ovoliko da napravim bookshelova, nema veze. Nema veze, ajde enchantujem odmah ovaj bow sa 30... Da li da uzmemo 30... Neću da uzmem na bow 30 level, vidim da je unbreaking, što ne želim. Nema veze, sljedećeg dana ćemo da napravimo sve nove alate od dijamanta i da napravimo ceo netherite armor, sve od nethera bre. Ja imam ovdje nether, ja sam zaboravio. Ajde, laku noć. Sad imam 6 netherite ingota, vreme je da sve pretvorimo u netherite. Čekaj, prvo da napravim mač. Da, novi mač moram da napravim. Taman imam 2 dijamanta, morat ću da odem u kopanje neki dan, ali to neće bude sada. To je to, sad imamo sve od netherite-a, jel moguće? Mač isto, i ostao mi je jedan netherite ingot za pik, ali pik ovaj neću da pretvorim u netherite, jer je jako blizu da pukne. Ajde mi sad da sve enchantujemo. Protection 3, lele, ima da mi treba baš puno levela. Nema veze, ajde odmah mač. Jao, šta je ovo? Šta sam dobio ovo na maču, koji đavo? Protection 2, okej. Unbreaking 2. Zašto ovako loše stvari, Protection 2, okej. Ajde, ne, enchantujemo ovo. Unbreaking 3. Ja ne mogu da verujem koliko loše. Dobro, nisu baš toliko loše, ali ovaj mač je definitivno previše loš. Nema veze, ajde da vratimo sve ove stvari i da malo pogledam ovaj village. Zatim sam odlučio tog istog dana da krenem da lovim i da se pripremam polako da se borim protiv Ender Dragona.
Vreme je da napravim ovaj iOffender, da. I da idemo mi konačno. Ja da ću da imam ja dovoljno. Ma da, ubiću nekog Endermana sigurno uz put, pa ćemo da nađemo još ovih Ender Pearl-a. Nego, ajde prvo da vidimo gde nas vodi ovo. I ajde da krenemo odmah u potragu za Endom, pa da vidimo da pronađemo to, taj Stronghold i da ubijemo Ender Dragona odmah. I jao, meni fali dosta hrane, moram odmah da uzmem od kuće. I nije mi bilo toliko potrebno da pronađem Stronghold. Zapravo, baš sam ga brzo pronašao. Okej, kao vamo treba da idemo. Samo se nadam da nije u džungli. Samo se nadam da nije u džungli, jer mrzim kada je Stronghold u džungli. Stvarno mi je nepraktično išta da radim ovde. Opa, našao sam ga. To je to. U džungli je, nažalost, ali nema veze. Ajde da kopamo do dole. Šta sad radimo? Ovi lava blokovi ovde, majke ti, kako je ovo moguće? Ne znamo dakle oni ovde. Ne znam da li je to uopšte moguće da se stvori. Stvarno ne znam. To je to, stigli smo. E sad samo treba da pronađemo gde je Stronghold sa portalom. Mislim, ona soba sa portalom. O, evo ga, portal. I gledajte koliko ovih silver fishova ima ovde. Brzo uništi ovaj spawner, to je to. E, sada, da li ću da imam dovoljno? Neću da imam dovoljno. Dva mi fale. Imam jedan Ender Pearl, ali fali mi još jedan. Pa da, kako nikad nemam dovoljno Ender Pearl-a? Ništa, morat ćemo da potražimo Endermana negde. Ajde, ajde, Endermanu, tako, u paučini si, ne možeš. Dobre, dao mi je odmah Ender Pearl. Sada mogu da pretvorim ovo u Eye of Ender i to je to, idemo odmah u Nether. U ovaj brand. To je to, vreme je da idemo da ubijemo Ender Dragona. Idemo, uskači u portal. Molim te, neki dobar spawn. Dobar je spawn zapravo, super je. Ajde da vidimo gde je taj Ender Dragon i da ga pobedimo konačno. I nakon toga moramo da se suočimo sa The Villagerom. To je to, prvo ove kule moramo da uništimo sve. Opa, gde si pošao? Ne. Za malo da umrem, ju bože. Brate, ali me baca ovaj zmaj, ovo je nenormalno. To je to od ovog kristala, vreme da uništavamo ove druge kristale. Dobro, nije me napao. To je to, idemo na taj, jao. Kakva nezgodna situacija, nemam više strela. Ne. Dobro je. Idemo na sljedeći, ja nemam više strela, ja ne mogu da verujem kako. Nisam mislio na to. Nema veze, imam Ender Pearl. Još jedna kula i to je to. Posle možemo da se borimo protiv zmaja. To je to, još jedna je gotova. Ja mislim da je to to. Sad možemo da se borimo protiv zmaja. Ali prvo mora da dođe dole. Ja ostao još jedan tamo, nema veze, možemo sad da ga udaramo barem koliko. Toliko! Dođi. Ne. Dobro je. O ne, ovi glupavi endermeni. Ajde, umri. Ovaj opet dolazi, brzo, sad će da vidiš. Kako me baca. Nevjerovatno me nervira ovaj zmaj. Ne, opet je nestao. Gde je taj zadnji, tamo je gore. Ta zadnja kula. E, sad ćeš da platiš zmaju. O ne, opet je odletio. Gledajte kako ga endermeni jure, ja ne mogu da verujem. A i mene, boga mi. Ja, opet je pobegao. Ja, ovo će bude veoma naporno. Ja, jel moguće ovo? I tako sam čekao zmaj da siđe, ja da ga ubijem, jer nisam imao ni jednu strelu kod sebe i nije bio nikakav način da dobijem te strele, tako da ova borba se, boga mi, baš odužila. Ne! Jao, zašto se ovo dešava? Zašto ne mogu da ga udarim? Ajde, još malo ima. Kako me baca, ne mogu da verujem. Ajde, sada ćeš da pretrpiš baš puno damage-a. To je to, ne, pobegao je. Konačno je gotov. Dobre. I tamo ima onaj laser. Lele, koliko mi je ovo dugo trebalo da uradim. Koliko je ovo dugo bila, kolika borba je ovo bila, ovo je nevjerovatno. Šteta što nisam imao strele, jer odmah bih pobedio tog zmaja, baš bez ikakvih problema. Ajde sad da mu uzmemo ovo jaje. I to je to, imamo njegovo jaje. Idemo sada odmah da pronađemo Elytru.
To je to, ovdje ćemo da ubacimo Ender Pearl. I to je to, teleportovali smo se ovdje. Ali sada ja nigde ne vidim... Lele, šta me napadaju ovi Endermeni? Nigde ne vidim ovaj, kako se zove, End City. Okej, ajde, dođite ovamo, Endermeni. Okej, ajde da vidimo šta ima ovdje. Nadam se da ima dobar loot, pošto ovo nije neki veliki End City. Ali moramo da vidimo šta ima u čestovima. Valjda je dobar mač, nemam pojma, protection 4, iron i sedlo koji mi ne treba i ovdje gold, ajde uzet ćemo gold. I to je to, možemo da pobegnemo odavde i da tražimo drugi End City brzo pre nego što nas pogodi još jednom ovaj, a pogodit će nas, nema veze. Opa, evo Ender Pearl, okej, dobro je. Opa, evo ga, jedan veliki End City, nadam se da ima brod gde bi trebala da bude lajtra. O, dajeno ga tamo brod, dobre. Dobro, fire protection, efficiency 4, odlično, fortune, odlično. Jel mogu ovo da pokupim ili? Ne, ne mogu. Ne, ove, zajde, brzo idemo gore, dobri, dobar loot za sada, dobar je. Ajde, jedemo mi malo ovaj, kores fruit. Gledajte gdje sam se teleportao, okej. Okay. Idemo brzo do, idemo bre odmah do. Dobro, ajde, molim te Ender Pearl udari tamo gdje treba. Nije baš dobro. Nije baš dobro, uzmi golden apple, dobro je. Molim te da ne poletim baš puno. Ja bre imam kofu, nema veze. Šta ima ovdje? Instant health, dobro, to mi sad ne treba. Ubi ovog, ubi odmah. Prvo ovo, dobro je. Ajde ubi ga, umri, dobro je. To je to. Šta imam ovdje? Mending, odlično ovo, ovaj ćemo pickaxe da čuvamo. Fire respect, ovo je mnogo jači, bukvalno je mnogo jači mač nego ovaj moj. Odakle me pucaju bre ovi? Gledajte, ovdje ima jedan. Okej, baš dobre stvari sam dobio. Mending pickaxe koji će bude odličan. Efficiency 4 shovel. I jako dobar mač sa fire respectom, odlično. Ovdje smite, fire respect 2, krs... Ajde uzet ćemo ovo za svaki slučaj jer možda mi nekad zatreba. Projectile protection. Ajde uzet ćemo što da radimo. I glavna stvar, elytra. E, to je to. Sada možemo da... letimo koliko hoćemo. Ajde da poletimo malo. Lele, evo ga, letimo. Sada bi trebali onaj laser da nađemo, znam da je ovdje jedan pored etoga. I lele, koliko mi je skinulo, dobro da nisam umro. Sad možemo da se vratimo nazad kući, gdje bre to je laser, evo ga. Samo mi treba Ender Pearl. Za malo da umrem od glupavog Endermana, ja ne mogu da ver... Vratili smo se ovdje u ovo ostrvo, mislim na ovo ostrvo. Gdje smo ubili Ender Dragona i sada je vreme da se vratimo konačno kući. Samo ja da povratim malo healtha jer ko zna šta me čeka kući, možda The Villager bude odmah kući. Ovdje se nije uopšte pojavio, ali do... imamo odlične stvari sada i vreme je da se nakon ne znam nija koliko dana, ja mislim 5 ili ko zna koliko dana sam ja proveo ovdje. Više od 5 definitivno, pisat će vam gore na ekranu. Tako da, ajde da se vratimo kući. ...53. dana sam samo istraživao i naišao sam na Villagerovu kuću. Pa sam odlučio, pošto i nisam bio toliko jak i nisam mogao ništa da uradim to tom de Villageru, rešio sam da odem u tu kuću Villagera i da nađem Totem of Undying. Ova kuća je nešto, gledajte ovo, nije baš lepo sponovana. Gledajte koliko je u dubini sponovana, tako da... ne mogu da se popnem. Idemo mi na ovaj odmah najviši sprat. Razbit ćemo prozore, baš me briga. I ajde da pronađemo... da pronađemo... onaj Totem of Undying, ako uopšte možemo da pronađemo nešto ovdje. Ima još jedan sprat. Okej. Okay. Evo su Villageri! Gdje ste Villageri? To je to, njih. Ali nigde nema onog Villagera što baca... Totem of Undying, Evokera, da, njega nema nigde. Dobro, i nisu toliko jaki ovi Villageri. Lako ih ubijam. O, evo ga Evoker. Ajde sada tebe da ubijem za taj totem. I naravno da nije baci. Evo ga još jedan, samo što ja nemam toliko healtha. Lala, koliko ih je, jel ovo normalno? Opa, bacio je sekiru. Ovi mali me mnogo nerviraju, ajde umri. To je to, konačno, Totem of Undying. Lele, šta puca to? Ima da ih farmujem, sad ima ovdje da sedim malo duže, nekoliko dana, čisto da nabavim puno totema. Of Undying, lele, gdje sam ja to pa... Creeper nas digo se uvaz...
Ajde, dođite ovamo, Pillager. I tako sam sedao u ovoj kući nekoliko dana, sve do 54. dana, kada sam konačno krenuo nazad svojoj kući. Ok, imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 totema, tako da možemo da bežimo odavde, idemo nazad kući. Gde si bre, zombi? Ajde, doviđenja. Gledaj, ovo ne mogu da izađem odavde. Ajde, beži od mene, idem ja kući, jel me prati onaj mali? Ne prati me, idem ja odmah. Beži. 56. dana sam odlučio da se ojačam i da enchantujem razne stvari. I naravno da kombinujem razne enchante. Ok, šta možemo? Punch 2, power 4 na bow. Dobro, morat ćemo da nabavimo još dosta strela. Odakle ovde ovaj piglen? Također ću ovaj pickaxe, fortune, efficiency, lele što je dobar, jel mogu ovo da dodam mending? Ne mogu. Ja koristim smithing table non stop, bože. Mogu za 12 levela. Ali vredi, definitivno vredi. Da imam ovako jak pickaxe sa mendingom. E, sada moram dobar mač da dobijem. Unbreaking 3 šta sam dobio? Jel mogu da povežem sa ovim? Unbreaking 3, sweeping edge, dobro, nema veze, ajde, uzet ćemo ga. Ovo ne mogu da, nema šanse da, nema veze, imamo barem fire asp. Zatim sam krenuo da sakupljam materijale i da napravim brdo strela, jer će mi bude baš potrebno to. I to sam radio celog 56. dana. 57. dana sam otišao u Nether kako bi ponovo pronašao Netherite, jer mi je trebao da bi popravio oklop. Ali sa ovim pickaxom, to je bio mač i kašalj. Popravljao sam svoj pickaxe tako što sam kopao kvarc i mogo sam bukvalno neograničeno da kopam. I to sam i radio sve dok nisam pronašao dovoljan broj Netherite-a. 59. noći sam tražio creepere i čekao da se stvore, jer sam hteo da napravim rakete, a za rakete mi je bio potreban gunpowder od tih creepera. Taman sam ubijao mobove dok bio sam experience i popravljao svoj pickaxe. 60. dana sam odlučio da ojačam. Ok, tu je netherite, ja moram da ga pretvorim u pravi netherite. Ok, 4 imamo, imam još jedan ako se dobro sećam. Ne znam samo šta će mi toliko, ali nema veze. Napravio sam novu kapu jer mi je ova baš loša. Mogu bi da popravim sve ove stvari. Ali prvo da enchantujem, treba mi je lapis. Ja ovde nemam lapis, ne znam gde sam ga ostavio, možda sam ga izgubio negde. Ali znam da ovde ispred kuće imam neki blok lapisa. Lele, ja moram da jedem. Da, evo ga ovde. Tako da ajde da uzem ovde šta ima od lapisa i da enchantujemo sa ovim. Ok, koliko ima? 33 komada, valjda je to dovoljno. Unbreaking 3. Šta imamo? Unbreaking 2. Jao, što je dobro. Ništa, stavit ćemo na ovaj mač netherite i na ovaj pik netherite. Ja ide na ovu kapu šta da radim, pa ćemo da spojimo ove dve. To je to. Morat ćemo i ovo sve da popravimo. Ode mi sad ceo ovaj netherite. Ajde, nema veze, baš me... Ja sam oba potrošio na ovo, nema veze, skroz sam uradio najgore moguće stvari, ali nema veze šta da se radi. Pokušat ćemo da se pravimo da nam nije krivo, ali dobro. Zato je sad vreme za rakete, gledajte koliko ih imamo, odlično. Stavit ćemo sad elytru i ajda poletimo, to je to, letimo sada. Odlično, sada možemo da letimo. Ostatak dana sam proveo tako što sam napravio knjige i pokušao da ih enchantujem i da dobijem neke dobre enchante. Ali, to uopšte nije bilo dobro. Sharpness 1, Feather falling, dobro, može, ajde. Efficiency 2, ja imam ovde efficiency 4, dobro, to mogu da spojim pa da dobijem još nešto. Knockback, ajde, uzet ćemo knockback. Efficiency 1, baš loše stvari dobijem. Dobro, može, project, ne vredi ovo ništa da se radi, ne vredi nikako. Jedino feather falling da postavim na papuče. Eto ga, imamo feather falling. Zatim sam od 60. dana pa sve do 64. dana ubijao sve stvari u netheru i naravno ubijao wither skeletone kako bi dobio sve njihove glave i kako bi ih prizvao withera i kako bi ga naravno pobedio, jer sam konačno hteo i njega da pobedim. Ne, dobro je. 3 withers
Skala, dobro je. Konačno mogu da se vratim kući. Ja, koliko sam ovo dugo radio. Bukvalno mi je ruka otpala jer sam 1000 ovih videra ubio. Još nemam looting. E, sada je vreme da pronađem put do kuće koji ja nemam pojma gde je. Da, od gore sam došao. Koji sam ja mozak? Ja sam hteo sa vodom da se popnem do gore. Lele, koliko ja imam... Koliki je meni mozak, to je neverovatno. 65. dana sam se vratio konačno kući i pronašao sam ovu poruku. Za 20 dana će početi rat. Šta? Za 20 dana će početi rat, odakle meni je ovo ovde. Jel to uradio? Da, The Villager je definitivno to postavio. Ali šta on hoće? Rat? Hoće da ubije cao ovaj village, da. Definitivno hoće cao ovaj village da ubije. Ništa, idem ja da. Samonujem, da se prvo pripremim, da ostavim sve ove stvari, da samonujem videra i konačno da napravim onaj beacon veliki na sred sela, ima da ga stavim da bi bio tamo najjači, jer rat će da bude sigurno u selu. Ko zna, da, uvek se taj The Villager pojavlja u selu, tako da definitivno ću tamo da stavim taj beacon. Dok je padala noć, ja sam krenuo do rudnika, to jest do ove velike rupe. I tamo sam konačno prizvao videra. Lele, ovdje ima lapis, taman kad mi je bio potreban. Ništa, vreme da ga prizovem, ovdje ću napraviti malo veću prostoriju. I da ga prizovemo konačno. To je to, sada još ove glave. I krećemo da se borimo, imam 4 golden apple koje sam napravio. O, ne, uzmi tu lavu. Ajde da ga prizovemo, to je to. Sada se napuni, jer ne mogu da ga udaram, ne mogu. Odmah ću ja jabuku da pojedem. Ajde. I... sad će pukne, to je to, e sad mogu da ga sa strelama da ga, gled, nešto ne radiš, videre, a? O lele, boga mi je prejak, boga mi daj moj netherite armor, e sad ćeš da platiš, okej, nije toliko jak zapravo, bukvalno nije ništa jak, ove strele ga uništavaju, e a sad će mač boga mi da te uništi, o moram malo da, šta sam uradio to, bukvalno sam postavio lavu na samog sebe, ja ne mogu da verujem, ajde, videre, umri, okej, imam HP valjda, okej, em što sam sebe zapalio, em što me ovaj bije ko nenormalan, ou, skeletone, šta ćeš ti, morat ću da bacim ovu lavu, ali mi daje svetlost, tako da ne mogu da je bacim, ajde, to je to, to je to, gotov je. Gotov je. Daj mi tu taj Wither Star. Dobro je. Gotovo je, konačno. Kako me smara ova lava. Nisam imao nikakve baklje, ni zaboravio sam da ih uzmem, pa sam stavio umjesto baklje ovu lavu. Okej, tamo ima još lapisa, odlično. Eto, imamo Nether Star. E, a sada je potrebno da majnujemo, tako da krećem u majnovanje. I tako sam sve od 65. dana pa sve do 68. dana majnovao, skupljao rude, jer sam hteo da skupim baš puno ruda i naravno puno golda da bi napravio onaj ceo beacon kako bi mi dao super moći, super regeneraciju i snagu i sve što je meni bilo potrebno protiv tog The Villager. 70. noći se desilo nešto jako užasno. O da, definitivno je ovde The Villager, gledajte kakvi gromovi udaraju to direkt. Jel to on? Ja mislim da je to definitivno on, gledajte kako gleda u taj totem. Jel to? Jeste, to je on! Ajmo Iron Golemu, molim te da idemo do njega. Da ga ubijemo, ili nešto. Bukvalno ne znam da li možemo, gledajte kako gleda tamo. Idemo na njega, ajde imamo totem of undying, možemo da ga bijemo. Dosta smo jaki zapravo. Brate. Okej, ništa nam ne može, bukvalno nam ništa ne može. Tamo je, vidio sam grom da je tamo udario. Evo ga. Gde je nestao? Eno ga tamo, to je Enderman. Zapravo, izgleda da smo dosta jaki. Šta se to... moguće, brate! Jednim udarcem me skroz ubio. To je zato što imam elytru, definitivno. Moram da pobegnem odavde. Dobro, ne tu. Ne znam gde. Bukvalno ne znam gde. Lele, dobro je, prošao sam kroz sve ove munje. Ja ne znam gde je nestao The Villager, ali ja ovde ne mogu da se približim ovom... Gledajte, ne... evo ga, lele, teleportovao se, moram da bežim, moram da... Idi bre, villageru. Lele, što je ovo jezivo, okej. Gde gledaš ti? Ne znam šta da radim sa ovim. Celog dana ovi gromovi udaraju tamo, u taj totem, ja apsolutno nemam pojma šta da radim. Ovde piše da će za
29. dana da bude, da. 95. dana, šta pričam ja? 95. dana će da bude kao rat, ali ovo je već krenulo. Ovo izgleda prvi napad od The Villagera, ali moramo nekako da se odbranimo. Ne mogu ja da ostavim da se ovo dešava. Čini mi se da je prestalo, da, prestalo je. Jel moguće? Ovaj The Villager je previše jak. Morat ću... Lele, morat ću sutradan, idem sad na spavanje, sutradan moram da krenem da pravim armiju golema. U stvari ne, prvo moram da idem da potražim bundeve. 71. dana sam to i uradio. Krenuo sam da tražim bundeve kako bi napravio armiju Iron Golema, baš kao i kada sam se borio protiv Blood Golema. Isto tako sam napravio Iron Golem armiju i ona mi je dosta pomogla, pa sam mislio da će i ovog puta da bude od koristi. I 71. dana sam se konačno vratio kući sa 32 bundeve. Valjda je to dovoljno za borbu protiv ovog The Villagera. Ja se nadam da jesu. Zatim sam pokupio sav iron koji sam imao u kući i krenuo da pravim goleme. Okej, ajde na sredini ovog sela da krenemo da pravimo te goleme. Znači, nećemo... Jao, treba mi bre i makaze, ali dobro, to ću poslije da napravim. Ajmo polako da ih mi gradim. Ako sam krenuo da pravim te goleme, mislim samo početak golema, još nisam hteo da ih prizovem. Prizvaću ih neki drugi put. To je to, imam za još dva. Opa, promašaj ovde. I to je to, još ovaj jedan golem. I to je to. Nemam više uopšte irona, imam još 7 komada. Ajde da postavimo mi ove pumpkine. I posle da, kada dođe vreme, da ih prizovemo sve. Da imamo našu armiju Iron Golema i da nam The Villager ništa ne može. To je to, svi su napravljeni, samo još da ih prizovemo tako što ćemo makazama da isečemo ove bundeve. Ostale su mi još 5 bundeve, ali nema veze. E, tebe ćemo druže da popravimo, to je to. I vas ćemo koliko toliko da popravimo, evo tebi 2 i tebi 1, to je to. Nemam više ništa. Taman pada mrak. Od 72. pa sve do 75. dana sam gradio beacon u sredini sela kako bi tamo bio najjači, jer znam da se sprema nešto užasno uskoro. Nadam se da imam dovoljno kodla za beacon, koliko treba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. To je to. E sad da kupujemo. Okej, mislim da imamo još dosta kuće koji se mogu prerađati, tako da ja mislim da bez problema imamo ovaj beacon. Joj, konačno ga završavam, imam još i dosta puno, još imam ovog gold bloka, gle koliko imam, lele, koliko još imam. Ništa, idem brzo da prespavam i da napravim sljedeći dan ceo beacon. Okej, to je to, imamo i beacon, i to je to, beacon bi trebao da radi, to je to, dobili smo i achievement. I sada kako ovo, mogu da stavim dijamant? I da, sad imam strength i regeneration. Od 77. pa sve do 80. dana sam proveo u nederu kako bi iskupio što više netherita i kako bi što pre popravio ceo svoj armor, jer mi je ceo već bio uništen. Okej, napravio sam 5 netherite ingota, sada ću da popravim sve ove moje stvari da bi mogu da se healujem baš brzo. Ajde mi da popravimo sad ove sve stvari. Opa, odmah sam... Jao, ja sam opet sve potrošio na jednu stvar. Okej, eto, popravili smo do... Ej, elytra nam više iskreno i ne treba, tako da... Da, to je to. E, ali sada nam preostaje jedno, a to je da idemo da tražimo drveća i... I prestala je kiša i da... Evo su drveća, gledajte koliko ovde. Sad je vreme da ih cepamo i da tražimo jabuke. Imao sam bolju ideju, otišao sam do mineshafta i onda sam odlučio da tamo tražim jabuke jer sam mislio da ću da ih pronađem. Grom se čuje, izgleda ne valja da budem u mineshaft. Da, ovo je onaj mineshaft gde smo videli The Villagera, nije valjda i dalje? Ou, krv je ovde bila! Baš siguran da je ovde ipak, ali nikako da nađem ni jednu... Bukvalno ni jednu jabuku nisam pronašao ovde. Šta je ovo? Multishot, ajde uzet ćemo to. Ali nema ni jedna jabuka ovde, izgleda je greška bila što sam uopšte ovde došao. Sad sam vidio da mi se slika nije dobro snimala, tako da... Izvinite što su prethodni dani bili onakvi, ali sada će da bude sve u redu. I evo, vratio sam se nazad kući i mogu da napravim sad dosta golden apple-ova. Valjda mogu dosta. Okej, moram samo da pretvorim... Gold. I da, sada je 86. dan.
Tako da bližimo se onom danu kada treba valjda bude rat između mene i onog de villagera i sela, nemam pojma. Okej, 16 golden apple-ova. Zatim, pošto nisam imao više uopšte hrane, otišao sam i celog dana sam lovio kako bi imao što više hrane i kako mi hrana ne bi uopšte predstavljala problem. 88. dana sam došao kući i primetio sam nešto čudno. Kle, ove dve vide roze, ove vide ruže ovde. Nemam pojma, tu sam imao dva cveta koliko se ja sećam, ali su se izgleda pretvorili. Uj, tamo ima vider ruže, okej, ovo nešto ne može da bude dobro. Ovo je neki loš znak. Inače, hteo sam bow da enchantujem novi i dobio sam Unbreaking 3, a ovdje imam power. Lele, brate, ali je ovo loš, ajde da ga stavimo, barem ovdje Unbreaking 3 imam. Previše loš, ali nema veze. Ajde mi sad malo da istražimo ove ruže, da vidimo šta se to dešava u ovom selu. Gledajte, i ovdje je jedna ruža. Lele, ovo se izgleda svo cveće promenilo u vider ruže. Ne znam zašto, ali dobro. Da, gledajte ovo. Dobro, pa je beacon sve u redu sa beaconom. Nisu se svo, nije svo cveće pretvoreno. Gledajte, ovo je obično, ali polako sve se pretvara koliko ja vidim. 90. dana su se konačno pojavili fantomi. E, ajde, dođite, ja vas čekam već odavno. Moram da popravim svoju elajtru pod hitno, jer će da mi pukne. Da, samo što nije pukla. Okej, ajde, dođite ovde. Ja, ova vatra više ne deluje zato što pada kiš. Dođi ovamo, baš dolaziš ovde. To je to, to je to, mrtav si. Je li ispustio ono što treba da ispusti? Nije. A, za malo da ga udarim. Okej, a, još za malo da ga udarim. Gde si, gde si? To je to. Javala su dosadni. Ali su mi potrebni da bi popravio elajtru, samo da ispuste ono njihovo što treba, da ispuste. Ja, kako ne mogu da ga udarim, koji đavo. Znate šta bre, ja imam bow. O, bow ne radi na njim, na njih, o bože, ovo nisam znao. Okej, a, za malo. Dobro, dođi ti drugi, to je to. Da li nije ispustio ništa? A, jeste, evo ga. Okej, još ti fališ i to je to. Nema više fantoma. Ispustili su samo ovu jednu stvar. Endermanu koji jumpscare je ovo bio od Endermana, bože. Da, sad mogu da popravim malo elytru, odlično. Ništa, sada jedino što nam preostaje je da čekamo i da vidimo šta će da se desi. I da se polako pripremamo jer još malo stiže 95. dan kad će da izbije rat između villagera, mene i de villagera. A do tada moram da sačekam još da se stvore fantomi, da ih čekam, da popravim skroz elytru. To je to, moram da se polako pripremam. I to je to, ljudi. Sve do 95. dana sam čuvao ovo selo, čekao fantome da popravim elytru, ubijao mobove, skupljao experience. I čekao sam polako taj 95. dan koji se bližio sve više i više. Štitio sam selo od mobova takođe. I to je to sve do 95. dana. A onda je konačno došao taj 95. dan. Okej, ljudi, stigao je i taj 95. dan. I sada ne vidim ništa čudno. Ja ću polako ove goleme da stvaram. Imam napravljene makaze. Tako da, aj polako da ih stvaramo i da vidimo da li će nešto uopšte da se desi, možda nas je ovaj The Villager samo slagao, ali ne verujem ja u to. Ajde mi polako sve da ih stvorimo i onda ćemo da vidimo da li nas je slagao ili ne. Okej, to je to, stvorili smo armiju, lele što će da smetaju ove ruže, moram da ih uništim polako. Gledajte kolika armija, lele. E pa, The Villager, boga mi ništa neće moći. Bilo je ovo, ali ja sam negde izgubio mač. Bukvalno ne znam gde sam izgubio mač i krenuo je raid. Molim, ja ne znam gde sam izgubio mač, moram brzo da idem do kuće da uzmem neki drugi. Nestao mi je mač iz inventorija, molim. Kako je ovo moguće, kako je baš sad sam morao da izgubim moj mač? Jaoj, bože. Okej, imam ovaj dijamanski, ali uzet ću ovaj netherite. Nema veze, moramo brzo da se vratimo jer kreće raid i moramo da odbranimo selo, eno su tamo pillageri. Pozvao je sve pillagere. Sve pillagere pozvao ovaj, kako se zove, de villager, ali nemaju šanse protiv
ovih naših Iron Golema. Ajde da vidimo kako izgleda ovaj totem. Da li možemo možda da ga uništimo ili šta? Ne, ne, gledajte, i dalje ovako udaraju gromovi. Jer se to on sad priziva, The Villager, možda sad postaje sve jači i jači. Okej, okay, nema šanse, ne mogu da mu se, da se približim ovome. Nema veze, ajde mi da branimo selo od ovih pillagera. U, tu je Ravenger, ajde dođite ovamo. Dođite ovamo, imam ja ovdje regeneraciju i strength, tako da mi ništa ne možete, to je to. U, ne ovih, bio baš puno ovih iron. Brzo, villageri, bežite u kuću. O, da li je poslao? O, tamo je običan villager bio, ja mislim. Gdje su bre ovi pillageri? O, lele, šta su jaki, brate, ovi revengeri. Ne, na mene, lele, ako sam ja ovoliko slab protiv njih, kako će tek da bude protiv The Villagera? Okej, pošli su, nestali su, mislim, umrli su od strane ovih iron golema. Nema ih više? Aha, puni se raid. Eno su tamo opet. Uzet ću golden apple, baš me briga. Ajmo, idemo na njih. Idemo da odbranimo ovo selo jer ovo je krenuo da bude baš opasan rat protiv pillagera i The Villagera. Izgleda i on neka vrsta pillagera. Lele bre, pa ovih sve pobili. Opa, jel ste vidjeli ovo? Bio je iza mene The Villager. Ili nemam pojma, možda i nije. Ovo je bio... Dobre, napadnite ga. To je to. O, umri neko... Lele, koliko mi skida. Jednim udarcem samo što me nije ubio. Ovaj ispustio. Daj mi to. Totem of Undying. Gdje je nestao sada? Gdje je nestao The Villager? Tu su pillageri. Ajde, doviđenja. I oni dobijaju efekat, izgleda. Od beacona, molim. Eno tamo veštica. Ajde, veštice, evo ti jedna strela u glavu. Evo ti još jedna, to je to. Ajde, revengeri, umrite više. Lele, koliko su jaki. Dobre, umr. Lele, šta rade ovi iron golemi, ovo je nevjerovatno. Raid victory. Pobedili smo raid. Ovdje je nešto udario. Grom je udario ovdje. Okej, šta sada? Pobedili smo raid. Dobili smo Hero of the Village. Dobre, zaštitili smo village. Ili? Jesmo li? Tamo je The Villager. Gle, napada. Napada običnog villagera. Koliko... Gdje je nestao? Lele, imam vider efekat. To, napadite ga, bre. Ne može se... ali ako mene udari, ja ću bude mrtav. U stvari, bre, imam full health. Dođi ovamo. Gdje je nestao? Tamo je nestao. Moramo da pratimo... Ne, grm... Ovdje udarila... Udario grom. Gdje je nestao ovaj? Tu je i dalje on. Ali za malo da me ubije. Ne. Lele, što je jak. Dobro, ovi golemi ga biju. Dobre, sad ne obraća pažnju. Kako ne obraća pažnju na mene? Gdje je nestao? Šta? Svi golemi su umrli. Tamo imam jednog koji nije umro. Brzo moram da ga stvorim. Gdje su mi makaze? Moram brzo da ga stvorim. Okej, stvori se. Moramo samo ja i ti sada da se borimo protiv ovog The Villagera. Svi su umrli. Jel moguće? A ovi villageri? Villageri su umrli. Šta? Evo ga! To je to, ne, moram da uzem. Uzmi golden apple. Evo ti lava. Ne. Mnogo je jak. Nema šanse da mu pobegnem. Ajmo, iron goleme, molim te me, odbrani malo. To je to, evo ti strela. Ne. Tamo se nalazi on, tamo je negde. Lele, nema šanse da se borimo protiv njega više, mnogo je jak. Gdje li je nestao sada? Okej, moram da pomognem ovom iron golemu jer smo jedino mi ostali u ovom selu. Sve je pobio, bukvalno je sve pobio. Da li mogu nekako da uništim ovaj totem? Moram nekako totem da uništim da bi zaustavio ovog The Villagera. Moram nekako da zaustavim... Ne, ja boga mi ne znam kako da preživim ovog The Villagera. Ne. Gdje je taj iron golem? Da ga nije ubio. Ajde upadni u lavu. Nestao je The Villager. Tamo je iron golem. Gdje je taj The Villager koji đavo? Ne, moram definitivno da uništim ono. The Villager mi je uništio sve. Sve mi je uništio The Villager. Gledajte, uništio mi je celu kuću. Sve mi je uništio što sam sagradio. O ne, bukvalno mi je sve uništio. O ne.
Jel moguće ovo? Jel moguće ovo? Sve je uništio. Ne, morat ću ja da ga ubijem. Morat ću da ga ubijem kad tad. Zatim sam celog dana čekao dev villagera u ovom selu. Ovo selo je bilo inače potpuno prazno. Sve villagere je pobio i sve iron goleme sem jednog. Tako da, smo ostali samo ja i taj jedan iron golem protiv tog dev villagera. A definitivno moram da uništim ovaj totem, šta god bilo, moram da ga uništim nekako. Iako ne mogu da prođem nikako do njega. O ne! Ou, šta je bre ovo? O, daj mi brzo jabuku, jel me to gurno? Dev villager me gurno unutra izgleda, ili? Ali ne znam zašto neće da se pojavi, jel me se plaši ili šta? Pa jok, evo ga! Lele, nema šanse da ga pobedim. Okej, evo, ajde, Lele neće me napadne, Majoki, neće. O, imam totem, imam i drugi totem, nema veze. O, ali me je bacio. Brzo, uzmi taj drugi totem, pojedi jabuku. Eno ga tamo i dalje. Evo ti jedna strela, u glavu. O, kako beži! Dobre, pogodio sam ga. U, gledajte ga, gde je? Jel mogu nekako da ga pogodim odavde? Okej, jesam. Znate šta? Idem polako da ga gađam strela. Lama! Šta? Tamo se pojavi ovde. Koji đavo? A, beži od mene, beži. Gledajte koliko krvi ima. Nemam više strele. A, ali ima mač. Ne, nemaš... Ne smije u vodu izgleda. Ja imam elajt... Gde mi je elajtra? Šta je bre ovo? Evo mi je bre elajtra. Eno ga tamo gde je villager, vidim ga. Znate šta, idem nekako... Ne smije u vodu on. Ou, beži. Brzo, moram da poletim. Nekako da stignem do ovog totema. Da ga uništim. Jedino tako mogu da zaustavim ovog dev villagera. Ajde, polako. Ah, dobre, uništi ga, uništi sve ovde. Uništi sve. Šta god. Ne. Dobre. Imam to, uspeo sam. Sad samo da me mobovi ne unište. Okej, uništio sam ovaj totem, ali tu je i dalje. Šta? Šta mu se dešava? Počela je kiša. O, šta je ovo? Šta se dešava ovde? Ovo je nešto neverovatno. Gde je onaj drugi iron golem? Moram da stavim bre chest plate. Okej, imam još totema. Okej, šta sada? Beži creeperu. Jel je to od tog dev villagera ili? Još uvek grom udara ovo, moram skroz da ga uništim. Još dva totema. Ajde nekako da pokušam da uništim ovo. Dobre, još jedan totem imam. Čak i ako se sad pojavi ovaj dev villager, ja ne znam šta ću. Gotovo će da bude. I onako je sve gotovo u ovom svetu. Gledajte, svi villageri su mrtvi, svi iron golemi su mrtvi. Moja kuća je uništena, moram jedino da uništim ovaj totem da više ne bi bilo nešto ovako u Minecraftu. Moram da uništim tog dev villagera. Greška je bila što sam uopšte napravio ovaj totem. Brzo uništi sve. Sve uništi. Sve. Imam totem, to je to. To je to, uništi ga. To je to, ne! I to je bio video. Ljudi, nadam se da ste uživali. Bilo mi je jako puno vremena potrebno da bi napravio ovaj video, ali nadam se da vam se sviđa. I ako želite još ovakvih videa od 100 dana, pišite mi u komentarima. I ajde da stignemo na ovaj video do 3000 lajkova. Stvarno ste neverovatni i stvarno verujem da ćemo to da uspemo. Hvala vam puno, nadam se da ste uživali. A mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav.